Vozač kamiona MK 44 godine koji je danas u romskom naselju ispod Pančevačkog mosta oko 11 časova i 5 minuta oborio devojčicu od 17 meseci koja je stradala na licu mesta je uhapšen. Vozač kamiona u protekle dve godine nije imao saobraćajnih prekršaja. Na alkotestu bio je negativan. Prema rečima očevidaca, kamion je dete udario ispred porodične kuće dok je sa bratom 5 godina išla kod bake. Baka preminule devojčice rekla je da su jedva skupili hrabrosti da je saopšte da je ćerka poginula, iako je bila u njenoj blizini kada se to dogodilo. Kako nam je ispričala baba, majka se po nesreći, ugledavši jeziv prizor, onesvestila, tako da je tek kasnije saznala najtužniju vest. Istragom koja je u toku trebalo bi da se utvrde sve okolnosti nesreće.